naravno jako smo uzbuđeni što je došao moment odlaska na olimpijske igre i još posle Pekinga verovatno smo svi nekim delom mozga maštali o tome da se nađemo ovde. Bilo je jako teško na kvalifikacijama koje smo odradili maksimalno uspešno i sada je došao taj moment da stvarno pokažemo šta znamo i zašto smo se spremili ove 4 godine. Mogu i u svoje ime da obećamo u ime igrača da ćemo kao i uvijek dati sve od sebe, da ćemo biti maksimalno borbeni, da ćemo predstaviti Srbiju i srpsku odbojku na najbolji mogući način i na terenu i van njega i da nadam se da ćemo se vratiti kao i do sad sa nekom medaljom. Mislim da nije baš neko vrijeme za konferenciju i za neke velike pameti, ali suština je da imamo kontinuitet učešća na olimpijskim igrama i da se nadam da ćemo posle ipak uspjeha što smo se plasirali na olimpijske igre dati tamo sve od sebe kako bi na pravi način reprezentovali srpsku odbojku i iskreno se nadam da ćemo se onako s osmijecima također vratiti sa olimpijskih igra u Londonu.